Danas pogledati vaš duet sa Davorom Markovićem. Pesma se zove? Tu sam i ko autor teksta. Eto, to nisam znala. I scenarista. Mirko Gavrić je reditelj. Ja sam zamislila da ovaj spot, bez obzira na sad komentare i kritike na koje bi naišao, i uopšte mi nije važno, ja sam zamislila da se predstavi žena koja nije savršena, a ipak je savršena, koja izgleda, vidjet ćete već u spotu kako izgleda. Mi smo to snimali u Egiptu, moji delovi su snimljeni u studiju. Ja nisam imala nameru da imitiram pevačice, to se slučajno desilo, jer samim tim što ste našminkani i promenite neku frizuru, meni je odavno već rečeno da imam tu moć transformacije, zavisno šta, kako se našminkam ili frizuru napravim. Tako da je slučajno ispalo da ličim na neke, pa eto, i to je zanimljivo. Moja poruka je bila i namera da to bude jedan zabavan spot, da bude nešto što će narod da nasmeje i da se pokaže da muškarac, bez obzira sa kakvom je ženom, da li je mala, debela, plava, crna, crnkinja, da ne treba da je veruje. To je bar moje mišljenje. Tako, Marta, lepo. Lepo ste sada, sad ja treba da odem kući svoju i da kaže ne verujem ti. Pa, mislim da bi mu bilo lakše. Oni to svakako misle, ali možda neće javno da kaže. Neće da priznaju. Neće da priznaju. Dobro, ajde gledamo spot Marta Savić, Davor Marković i pesma. Ne veruj ni jednoj ženi. Ne veruj ni jednoj ženi. Gledamo i uživamo. Ja ipak vidim je svuda. Idem, a nema ko meni gde. Volim, a znam da je luda. Ljubav ova me drži, mrvi. Sve sam dao, pa evo i krvi. Neka spere prebaru svoju. Ja privodim bilo koju. Ne veruj,
muškarac kakvu obično voli. Ne veruj ni jednoj ženi, kad te slome dalje slobodno kreni. Najbolja, najgore rani, svaku bivšu ti odmah sahrani. Jaj! A nije tako boys, boys? A ovako je boys, boys. Boys, boys, boys.